2014. godine ja sam bila u Briselu i na bilateralnom i na eksplanatornom skriningu, dakle da pokažemo koliko je to poglavlje za nas naravno važno. To je bilo poglavlje koje nije u regularnim okolnostima bilo zahtevno, uglavnom se otvaralo i zatvaralo, dok se nisu zakomplikovali, dakle, međunarodni odnosi. To da budemo sada načisto, dakle, politika, proces evropskih integracija je prevashodno politički. I to će se na kraju ispostaviti i kroz činjenicu da li ćemo mi i da li će naši građani odlučiti na referendumu da postaju članice i da li će parlament i država članica prihvatiti da Srbija postane i ratifikuje, dakle, ugovor o članstvu. To su krajnji procesi. Što se tiče, dakle, spoljne zajedničke bezbednosne politike, 4 ili 5 godina sam ja na mnogo, ja bih rekla, i argumentovaniji i ozbiljniji način od mnogih koji danas o tome govore sa predstavnicima Evropske unije, dakle, pa mogu da kažem, zaista debatovalo o tome zašto nemamo screening, dakle, nemamo izveštaj sa screeninga. Dakle, nije tu pitanje otvaranja poglavlja. Mi nemamo izveštaj sa screeninga za poglavlje, dakle, 31, koje je preduslov da bi to poglavlje moglo da uopšte bude razmatrano da se otvori. Dakle, ono sada ne može pojedinačno da se otvori. Otvara se klaster, ali dobro, tu je već 30-ica koja je otvorena. E sad da se razumemo. Dakle, zajednička spoljna i bezbednostna politika je postala sada dominantan politički motiv za države članice, jer države članice odlučuju o tome da li će da daju podršku za otvaranje poglavlja ili ne. Ne može, Evropska komisija čak može i da preporuči da se otvori. Ako pojedine države članice, ako nema konsenzusa na radnim telima, dakle, gde će države članice da odluče, to ne može da se desi. Dakle, ovde se sada radi o različitim pristupima pojedinih država članica koje posebnu pažnju daju činjenici da Srbija nije se pridružila restriktivnom režimu i to je njihovo snažno političko očekivanje. Da li je to utemeljeno u pregovaračkom okviru kao uslov za napredak? Nije. Uslov za napredak u pregovaračkom okviru, dakle, za ukupni napredak, dakle, u pregovorima jesu, dakle, vladavina prava i implementacija Briselskog sporazuma. Znači, naš pregovarački okvir nije ni menjan kad se uvodila nova metodologija, on je prilagođen novoj metodologiji. Dakle, pregovarački okvir je ostao isti. E sad, to je ono što je procesna stvar. A politička stvar je da to ne znači mnogo onima koji od Srbije kao pridružene zemlje očekuju da bude bliže, dakle, pridružena spoljnoj politici Evropske unije. To je nešto što je činjenica, ja o tome govorim mesecima, uvažavajući mišljenje naših građana, ja i smatram da vlada ima obavezu da uvaži mišljenje naših građana i da bi bilo suprotno interesima, dakle, društva našeg da ne slušamo ni šta građani misle, ali isto tako moram da kažem da je Srbija pridružena zemlja. Mi smo u procesu pristupanja. Ja kad čujem eksperte koji govore da je Srbija u procesu pridruživanja, ja se pitam na čemu su dobili ekspertizu. Pošto Srbija je pridružena zemlja koja je u procesu pristupanja i od nas se očekuje više. I to je ono što je politički tako. Da li se to nama u ovom trenutku većini građana sviđa ili ne, ili da imamo svoje razloge, dakle, imamo svoje razloge i mi smo naše razloge izneli. I mi smo, kao što vidite oko toga, mislim, kao vlada, bili jasni, ali isto tako moramo da razumemo da je toliko čvrsta čvrsta pozicija većine evropskih zemalja u tom pogledu i ta očekivanja će sve biti veća. Na nama je kako ćemo da opredelimo na kraju i prioritizujemo naše interese i da procenimo, dakle, gde zaista mi više gubimo nego što dobijamo.